A ovako, naši studenti na gala večer su pevali sa zvezdama, na akademiju su ušli potpuno zbunjeni pod utisima, a mi smo i pre neki dan hteli da budemo najgori od sve dece, pa smo iskoristili sve to. Hteli smo da vidimo kako reaguju u stresnim situacijama, pa smo ih malo ložili. Ono, čemu se zapravo radi, jeste to da smo rekli zvijezdama večer, kao što su Sergej i Jelena Rozga i tako dalje, rekli smo im da su oni rekli da nisu mogli vjerovat s kim su pjevali, s kakvim klocevima, ničim iza, ovi su izveli cipela i oni imaju pojma. Čekaj, Mati, šta su to koc, bit ćeš tu dio debla, stabla, balvona. Dobro, Peglaš, ajde da vidimo naše kandidate na klocima. Ajde. Mislim, to je njena stvar. Svega ona može da kaže što i kako, ama Karolina zna da kad ja sam početnik. Go cenam neizinato mislenje. No, mislim da neka se to uglobala veće super, za razliku od tije probi. Ne verujem u to, neka može da go rekla ili da se sluša, ne znam, su monitoring, nešto ako ne slušala, meni biš se ok i na televiziji izgledaše fantastično. Kada znam, sam gledao snimak malo po fenomenalno, ali su oni gledali snimak. Bolje da sam čekao reakciju publike pa da onda sude o tome, nego da... Mislim da sam po njihove kriterijume sigurno zadovoljio, jer... Mislim, ne bi sad da ispadne glupo, ali došao je pet punkera, meni nešto priča o pevanju. Stvarno nije mi jasno. Stvari šest, koliko ih ima. Nije prava umetnost kada neko mora na osnovu nekog skandala da to iznese da bude popularan ili nešto tako. Je li ona nešto prigovorila? Evo. Pa ja uopće ne pojmo šta da kažem. Mi smo danas gledali nastup i uopće nije bilo tako strašno. A pogledajte nastup pa ćete vidjeti da je ona sama falšala na početku, dok mene još uopće nije bilo. Mislim, nemam ja nju šta ovdje u falšu. Ako je neko profesionalac, onda ga drugi ne odvlači u falšu. Isto i ona može recimo tako meni biti krivo što sam ja iz falšu, pa onda. A ne mogu ja nju kriviti, ako ja falšim, ja sam si sama kriva. A ja ne mislim ništa njezinu nastup. Ja mislim da ona nije zadovoljna sa svojim nastupom i da je sad, to je grize sigurno iznutra. Čekaj, vi ste mene zezale. Sram vas bilo, koje ste zločiste glumice. Kakav sad konkretno problem ima? Au, ali ste mi skenjali. Ovo mi je teško sad, jevo te, ne mogu da verujem. Joj, Bože. Sam se, sam se. Pa me sad zezaš da si se zezala, ne razumem. Nemoj to da mi radiš više nikad, molim te. Stvarno sam se potrudio, mislim, stvarno. Mislim, bila mi je odgovornost da pevam sa njim. Ljudi pričaju da sam ja bila bolja od nje, mislim, imala je više kikseva nego ja u tom nastupu. Ladies and gentlemen, Sonja. Ma nije rekla ljudi, pa nećete me ubediti u to. Ja sam ispratila fenomenalno isto, uopšte neću sebe sad, ono, da spuštam. Alo, ljudi, nisam gluva, zna kako pevam. Prvi put da stojim pored nekog Sam TV-a još iz Amerike. Sam se ja bojala kad sam saznala da ću se pogubim. Ću počnem se smijem od uzbuđenja, koliko sam je bila opuštena, a to je sve zbog nje. Žena nije bila takva kakva je bila prema meni, ko zna šta bi bilo. Sve je bilo super. I to može samo kreten da misli da nije bilo super.